raspolaže smeštenim kapacitetom od 13 apartmana različite strukture. Apartmani su namenjeni turističke svrhe, a i u privatnom vlasništvu. Objekat je urađen u karakterističnom planinskom stilu. Trudili smo se da uskladimo boje kamena, fasade, drveta i na kraju samog krova. Izabran je biber crep u brown boji da bi se uskladio sa ostalim bojama materijala. Projektant je prilagodio ovaj krov ovom podneblju. Milica Milašinović, arhitekta iz Beograda, je inače projektovala čitavu vilu i pomogla nam je u svakom smislu da ovu ideju, da njenu ideju sprovedemo u delu.